Pre neki dan u Hajdučkom parku, tačnije rečeno ispred zgrade železnice, obišao sam one emigrante, nećete verovati, svi pričaju srpski. Ljudi su podigli šatore, ima jedno 20 šatora i tamo spavaju, tamo žive. I ja nisam verovao da emigranti mogu da budu onako beli i da budu Srbi. Ovo ću reći da pričaju srpski. Da. I kad sam malo ušao među njih dublje, ono, vidim ja da ima tu nekako ljude, čak i neke poznajem. I ja kajem, ljudi, šta je ovo, kako vi emigranti, pa vi ste odavde. Kaže, da, mi smo odavde i kaže, postali smo emigranti u sobstvenoj državi. Kako drži neraj? Kaže, ja sam uzeo kredit u Švajcarcima, kupio sam stan, vratio sam više od pola para, dugujem više od 50% nego što sam podigao i evo, moram da živim u šatoru. Ja sam se zapanio. Mi smo došli iz Radio Reciklaže, ja sam novinar Dijaspore. Predstavite mi ovaj današnji protest, vaše zahtevi. Kako protiče ovo, recite mi šta će se dešavati u budućnosti i koji su vaši zahtevi? Zahtevi su da nas vlada i naša država podrže, da ne podržavaju više banke, zato što su nam već i kožu skinuli, sad samo još sa kostiju da nam skinu meso za supicu i to je to. Ali, kao što vidite, cvile i ako mogu tako da kažem, to im uopšte ne pada na pamet, ova cica Jorgovanka koja ima 5.000 ili 6.000 eura mesečnu platu, je juče izjavila da joj ne pada na pamet da država otplaćuje naše dugove. Valutna klauzula koju su nam uvalili je neustavna i nezakonita iz prostog razloga što je u tim ugovorima u kojima stoji njena osnovna funkcija bila da štiti banke. S obzirom na dešavanje sa Švajcarcem, ta valutna klauzula ne sada da štiti banke, nego im donosi ekstra profit. Recite mi kako komentarišete sve okolne zemlje, pogotovo zemlje bivše Jugoslavije, Slovenija, Hrvatska, Mađarska, svi su podržali svoje... Da, ali ima jedna interesantna stvar u Bosni, gde se stvar još uvek rešava u tom nekom njihovom veću. Jedino Srbi neće da glasaju za zakon koji će ljudima olakšati, u stvari ne olakšati, nego biti protiv bankarskog monopola. Tako da je definitivno to nešto u valjda našim glavama. Guramo glavu u pesak kao nojevi, a i tog peska će uskoro da nestane. Onda nam verovatno ostaju dupeta, ali su i dupeta već prepunjena, barem ova bitna. Čuo sam malo pre ovde gore neko ponovio od vaših govornika da jedne pogib po jedne banke Grčke hoće da urade taj reprogram, odnosno dogovor. Ja sam to isto čuo prvi put. Ali neko koče izgleda ovde, od naših ili političara ili nekih bankara koji ne odgovara to. Pa navodno ove druge banke koje nisu grčke, austrijske i ostale, oni ne daju, ali u svakom slučaju smo u jako teškoj situaciji. Vi ste porodičan čovjek, imate decu? Suprugu i dvoje dece, da, 3 godine sin i 5 godina ćerka. Znači, vrlo, vrlo teška situacija. Ako se ne bude nešto rešavalo... Ja sam bez posla, da. Supruga radi, imamo jednu platu, guramo taj kredit, redovno im uplaćujemo već 10 godina. 2005. su mi pozajmili 25.000, pa su me savjetovali da preindeksiram 2008. i posle 10 godina otplate ja njima dugujem još 30.000 eura. Ali na mom primeru to još uvek i nije toliko drastično. Sad se svi ovde družimo pa pričamo šta nam je muka. Ljudi su pozajmljivali po 150.000 eura, za 10 godina su otplatili 135.000 eura, a sada im duguju 260.000 eura. Tako da što je veća suma, očiglednija je pljačka. Malte ne, zelenašenje je više nego ovi što ovde uzimaju na kamatu. Uzmete kredit da kupite stan sebi i porodici, a banci platite 3 ili 4 ili 5 stanova. Da. Ništa, ja vam želim da i mi, Radio Reciklaža i Dijaspora, da uspete u svojoj borbi, da istrajete i da, što kaže, družite se, pomognete kada je najteže jedna drugima, ali vi ste jedinstvo, što kaže, na druge upućenje. Samo vi koji ste već preko da nama, koji smo ovde u a žešće smo u problemu, pomognete da i mi odemo, pa da onda ovima ovde ostavimo njihovu septičku jamu da se sami guše. Jedini način. Ja sam 2012. godine u januaru stavio ranac na leđa i otišao u polarni krug na Lofotska ostrva. Nikog nisam poznavao, za mesec dana sam uspeo da nađem posao, mesec dana mi je trebalo da dobijem radnu dozvolu i mesec dana sam radio i zaradio kao čovek
i vratio se kući posle 3 meseca. Ovde u Srbiji više života nema. Recite mi šta komentarišete, svake godine iz Srbije ide između 40-60 hiljada ljudi i to mozgova odlazi. O tome vam upravo i pričam. Ja sam završio fakultet, posla nema, gledam preko ograde gde mogu da odem, ali i sada teška situacija s obzirom na ovu migrantsku krizu. U tom selu, u polarnom krugu gde sam radio, na 950 stanovnika došlo je 100 migranata. I ovaj stari gazda hoće da mi da posao, ali im sada treba i potvrda od nacionalne službe da nema ni jednog Evropljanina, ni jednog, ni jednog Norvežanina i ni jednog stanovnika članica zemalja EFTE koji može da popuni to radno mesto da bih ja mogao tamo da... Nažalost, evo vidimo, mi, i vi ste migranti, što kažu u svojoj zemlji, vi ste ovaj migranti. Tako da, evo ovde su šatori, ovde ljudi danonoćno čekaju neizvesno svoju da vide šta će, kako će sa... Ništa, vama, ja vama želim sreću, srećan ovaj, što kaže, želju borbu, pa svako dobro, prijatno. I na kraju sam ja shvatio da se u stvari tu radi ljudi o džeparenju. Verujte mi, i da vas izdžepari lopov u autobusu, verujte mi, nećete se osjećati poniznije i gore nego kad uđete u jednu ovakvu priču i podignete jedan ovakav kredit i nađete se u situaciji da niko ne želi da vas iz države brani. Znate, kad oni pričaju da su ucenjeni i da imaju probleme, onda oni brinu naravno o sebi, svojoj ženi i svoje dvoje dece. A to je četvoro. Onda ih je tih četvoro im vrlo bitno. Ali evo ja samo da vam kažem oko čega se tu radi. Radi se tu oko 22.000 kredita, radi se tu oko 50-60 najmanje hiljada Srba. I ako ne bude imao vremena sutra da obrati pažnju na 60.000 Srba, onda da znate kakvog predsjednika vlade imate.